Dobroveče i dobrodošli na Blitz televiziju. Kada smo vam najavljivali šovu se nastavlja, obećali smo vam da ćemo ugostiti članove Cecine šire familije i to obećanje smo ispunili. Večeras ćete upoznati ljude koji znaju Cecu kao običnu ženu, a ne kao zvezdu. Zato po prvi put su večera sa nama Helena Cokoljić, sestričina Cece Ražnatović i njen najbolji drug, Ognjenin Kikinđanin Kiki. Pozdravite ih jednim velikim aplauzom. Hello, dobroveče, dobrodošli, dobroveče, udobno se smestite. Ovo je tvoj prvi intervju, Helena. Da li imaš tremu ili nemaš? Pa iskreno, očekivala sam da ću imati veću tremu, ali okej sam. Kako se osjećaš? Uzbuđena. Ti, Kiki? Pa takođe, iskreno, na prvom snimanju, prvi put kada smo snimali, naravno da je to bila veća trema, a sad smo već navikli, tako da... Nemam neku tremu poslije. Evo, ste počeli da kažemo emitovanje, ovo je prošla već četvrta epizoda. Šta je ono što vas, da kažemo, ljudi pitaju, drugovi u školi, šta vam kažu? Možete, evo, aj kako prekliki. Pa, šokirani su. Šokirani su jer nisu znali. Jer nisu znali i nisu bili upućeni u ceo taj projekat. Svi ga hvale, svi imaju samo dobre reči i pozitivne, što mene, naravno, uvek obraduje, pošto mi je drago da čujem da se ljudima sviđa ceo taj projekat i... Eto. A tebi, Helena, šta kažu ljudi? Drugovi u školi? Pa, kažu mi da smo jedna jako skladna porodica i da prosto, ne znam, nekako su tetku, Cecu, zamišljali nekako drugačije, a onda su nekako shvatili da ona normalna žena kao i svaka druga, da ima svoj život i da prosto jeste ona pevačica, ali imaju svoj privatni život, da je ona opuštena, da je ona kao, znači, bilo koja druga osoba. Tako da, i onda su mi dali neke komplimente da sam i ja bila jako lepa i da sam jako lepo pričala, što mi je bilo drago, pošto sam imala izuzetnu tremu. Tako da smo dobili samo komplimente. Jela, svi su oduševljeni tobom, tačnije sa vama dvoma, kako ste skladan par, kako se obično sve šali, gde se obično, kako ti komentariš, odlično imitiraš, na primjer, Helena, u nekim situacijama. Tako je. U kojim situacijama, da kažemo, tebe zna Helena da izbaci iz takta? Da me izbaci iz takta? Da. Pa to, iskreno ti kažemo, se ne dešava često. Dobro. Uglavnom imamo neke rasprave kada idemo negde u izlazak, u grad. Helena je tada, što se toga tiče, kada treba da se spremi zapravo i da se obuče. Onda ona uvek mene zove dva sata ranije da joj ja pomognem oko svega toga. Ja njoj kažem, Helena, u redu, imaš sat vremena i za tih sat vremena imaš da se spremiš. Ona meni kaže, u redu. I ja joj vadim i mi vadimo po celoj kući. Ona nema šta da izabere, njoj se ništa ne sviđa. I onda ja uzem i onda ona se unervozi. Ja sedem na krevet i pustim je da se ja iskuliram i ona. I onda ona kaže, ajde, sad ćeš da mi pomogneš, ja joj pomognem i to je to. Znači, ali kasni ili ne kasni? Helena? Da. Pa iskreno, ona redko kad kasni, ali kad zakasni, baš zakasni. Dobro, nisi povukla na sestru. Nije na sestru povukla. Sa srećem. A reci mi sada, a šta pitaju za Cecu obično ljudi u školi? To ste komentarisali u intervju isto, ali šta je ono što vas obično, da kažemo, pitaju sad posle emitovanja Ceca šova? Pa sad iskreno ti kažem, pitaju kakva je ona, šta ona radi, rekao sam već i šta jede. Šta si rekao, šta jede? Pa, žene jede sve što jedu i svi normalni ljudi, mislim, apsolutno. Tako da, eto, to najčešće pitaju, to je jedno od najčešćih pitanja, šta ona pije, jede, šta radi i tako. Ja ću da ih upoznam sa njom. A tebi postavili su to Helena ili ne? Pa pre su mi postavili, a sada, iskreno, ja to se prepustim Kikiju, pošto ja ne mogu da svakom ponosno pričam, pošto nekako im bude neprijatno, ne volim da pričam o tome. I onda ljudi steknu utisak da je mene sramota, zapravo nije me sramota, nego prosto hoću da znaju da jeste ona meni tetka i jeste ona najveća balkanska zvezda, ali prosto ja imam svoj život i nekako kada izađem napolje, ja potpuno zaboravim na to. Znači, meni ona jeste tetka i volim je najviše na svijetu, ali ona je meni tetka. Ja nju negledam kao Cecu i ljudima je to nekako čudno, a zapravo volim da mu upoznaju kao mene, pa kasnije, ako se desi prilike da nju upoznaju, naravno što da ne. Ali prosto želim da prvo mene upoznaju, da saznaju kakva sam ja, pa tek onda možda... Jel imaju ljudi generalno predrasude, na primjer, o tebi? Predrasude neki u smislu razmišljenja? Šta obično misle? Misle ovako da si nekako... Ne znaju kako da ju priđu, u stvari. Stvarno? Zato što svi gledaju, mislim, prvi put kada je vide, svi gledaju, wow, njoj je Cesa tetka. U stvari, ona najnormalnije dete kao i... Pomisle svašta. Na primjer, slobodno, šta?
Pa ne znam, na primjer, da me zanima novac, da se ja hvalim time, a zapravo ja ne volim da se hvalim prvenstveno. A drugo, ne volim kad me neko pita da li mi je ona tetka. Meni je jako neprijatno da ja kažem da prosto neću da steknu loš utisak o meni. I nekako sam to dosta krila dugo. Ono mi posle bude krivo kad pričam sa, na primjer, tetkom. Ona mi kaže, nema čega ti bude sramota. Oni su prosto ljudi koji ne znaju, mislim, kakvi smo mi uživo. Da. I ne znaju nju uživo i pomisle onda, mislim, čuju sa strane, ljudi vole da komentarišu i tako dalje. Onda, na primjer, steknu loš utisak o meni bez razloga. Kada si dolazila na snimanje, si tražila, na primjer, možda savjet sestre Anastasije, kako, šta na snimanje? Šta ti rekla? Zapisivale smo se. Pitala sam je, imaš li neki savjet da mi daš, pošto mi ovo prvi put da radim ovako nešto. I zna da ne volim kamere, da se snimam, da se eksponiram generalno. I samo mi je rekla, budi s Kikijem najpoštenija i sa Tozom. Znaš sve tamo, budi samo nasmijana, bez treme i sve će biti super. Čekaj, imaš strah, imaš tremu, a hoćeš da budeš pevačica jednog dana. Kako to sada kombinujemo? Pa to bi rešili. Pa rešilo bi da vremena. Da, ali ne znam kako da objasnim ljudima. Naprimjer, kada smo na nekoj proslavi ili tako nešto, ja se opustim i onda nekako ta trema nestane i kada pevam, treba malo vremena, naprimjer, da otpevam jednu, dve pesme i onda mi bude lakše da pevam. Ali pre toga imam baš onako tremu veliku. Ne znam, sramota me pred ljudima, stalno mi traže da im pevam. Pa kao, ajde, pevim i ovo, pevim i ona, bude bi sva zona, molim vas, nemojte da pevam više. Oni, ajde, imaš prelep glas, molim te, molim te. Što ljudi vrše baš velik pritisak da nju čuju, pošto je Helena i tekako je talentovana za pevanje. Tako da, uglavnom, kad smo na nekim proslavama i nekim dešavanjima, ljudi baš vrše pritisak da ona uzme i da peva, tako da, ono, to se meni prepusti da ja rešavam. Znači, ti dižeš zapravo atmosferu na svim slavljima koje vi organizujete, da kažemo, društvo, prijateljske slavlje. E, idemo na naredni prilog. Znači, stariji brat Veljko vodi računa o mlađoj sestri Heleni. I kako to izgleda iz njihovog ugla, tačnije iz ugla Helene i iz ugla Veljka, pogledat ćemo zajedno u narednom prilogu. Sa Veljkom se svađam konstantno, zato što on ne može da prođe pored mene, a da me ne bocka, da me ne maltretira i da me, znači, ne smara sa pitanjima gde ideš, s kim ideš, šta radiš i tako dalje, tako dalje. Hit. Helena je živac, pa si s njom ja i tako vodim rat malo s Viktorom, malo najviše s Helenom. Mislim da je Veljko bio strožiji prema Anastasiji, ali prema meni nije strog, ali voli da zna gde izlazim, sa kim izlazim, na koja mesta izlazim i voli da zna ljude prosto sa kojima se družim, zato što je bitno da ja budem bezbedna u svakom mogućem momentu. Moj zaštitnički stav, jako je njima možda naporan, je obavezan i ne može se promeniti. Sada kada si pogledala ovaj prilog, šta bi rekla, kakav je Veljko kao brat? Veljko je brižan brat, prvenstveno. Iako se mi stalno svađamo, čačkamo, ponekad i pobijemo, što da ne. Očekaj, pobijete se. Da. Čekaj, ko pobedi u toj bitci? Pa mislim, on mene pusti jer ja sam ženska, on je mislim ipak muško, on meni kaže kao, sliče smo visine, pa tu smo negde. Mislim, da. Ali, voli da sam bezbedna, zato što ima, da kažem, raznih manijaka. Prosto na mestima gde se ja krećem, uvek će se naći neki manijak koji ne daj Bože da nasrne na meni ili na bilo kog od nas. Tako da mi šalje poruke i da me pita kako se zove, si pila nešto, ja mu kažem nisam, pa mi kaže kako se vraćaš kući, jel treba da dođem po tebe, gde si, kad se završava žurka, na kom si mestu, ako treba ja ću doći po tebe, nije mi problem, ili ću pozvati taksi ili nekog mog druga koja je sa mnom, kome ja verujem, tako da... Dobro, to je jako lepa stvar, to mislim zaslužen aplauz kako brat gleda na sestru. A koja je stvar koja te uvek iznervira kod njega? Što voli da se pravi pametan mnogo. Tako, na primjer, sedim u kuhinji sa Kikijem i sama naravim drugaricom Nađom i mi pričamo nešto, onako, smijemo se i on uđe i krene da... Prvo, znači, on ulazi kao Rambo, znači, vrišti, urla ili me prepadne tako jer sam ja jako strašljiva i mrzim to, naravno, on to obožava, da me plaši. I onda krene, na primjer, da priča tako nešto nepovezano ili samo se ubaci u neku našu temu i krene da priča nešto. Ne znam o čemu se radi, nego prosto on mora da da svoje mišljenje. I onda mu ja kažem, Veljko, ne znaš o čemu se radi, molim te,
nemoj da se mešaš. On kaže, ti si mala, ja sam tvoj stariji brat, ja znam bolje. Ja kažem, ali ne znaš šta se desilo, molim te, nemoj da mene tako malo izbaci iz takta, ali dobro. Non stop nas plaši. Kad god neko dođe, on samo uleti i vikne i sve nas tu poplaši, ali to je Veljko. Vi se ako najbolje osjećate kada je Veljko u titelu, na primjer. Pa tako je. Mislim, volimo kad je Veljko tu, ali... Volite kad je u titelu više. Da nas ne plaši i ostalo. Dobro. A kako bi si ti opisao te situacije, da kažemo, u kući? Ti kao, da kažemo, koji posmatraš sve, kao najboljih hranim prijatelji? Ja to sve celu atmosferu u kući i situaciju. Pa iskreno opisao bih da njima, naravno, nikad nije dosadno. To je ti meni, pošto ja i Helena smo 24 sata zajedno. Njima nikad apsolutno nije dosadno i uvek je neko dešavanje, pošto nas ima mnogo u kući. Tako da je u kući uvek atmosfera super. Nekada zna malo da bude lošija, da bude malo vike dreke, ali dobro, nije to ništa strašno. Ko viče najviše? Pa sad. Helena, Veljko, Anastasija. To sve bi trebalo da znaš. Pa ne, pa najviše kažem ti Veljko. Dobro. Ali uzme nekada, on izbaci tetku, to je cecu. Izbaci iz takta i onda ona malo povisi ton. I eto, tako da u principu to je to. Što bi rekli, Veljko najgrlatije u kući. Veljko najgrlatije. Ja večeras neću pričati onim silnim odvaračima koji tebi dolazi ispred kuće. O njima ću ćutati, ali zato ću najaviti nešto što je vezano za kuću. Znači, idemo na naredni prilog. Renoviranje kuće na Kipru je, da kažemo, nova obaveza za sve naše glavne aktere. Ali kako će to izgledati? Tačnije, kako će gledati nova kuća na Kipru, pogledat ćete u narednom prilogu. Vila Ceca. Pa nego šta? Šta jeste? To si upravo. Radni noz. Radni noz. Na kući na Kipru ima mnogo da se radi. Prvobitan projekat je bio da se samo izvrši adaptacija, to je da se od postojećih 400 kvadrata napravi 600. Međutim, sada je Cecina ili Dina želja bila da se to preobrati da bude taj neki Miami style, da bude u tom američkom fazonu, da bude dosta glamurozno, luksuzno i da prosto upgradeujemo i unapredimo tu kuću da bude nešto što se nas tiče do sad onako baš neviđeno. Znači, tvoja kuća je bila dva nivoa. E, sada smo malo napravili taj američki fazon. Dobili smo odavde, pošto je ovo džakuzi, pa je ovde spora reka oko ovog dela gde se sedi, gde ćeš ti najviše da sediš i da uživaš. Tako da kompletna ta orijentacija sve je u staklu. Ovaj prednji deo je kompletno u staklu. Ovi delovi su napravljeni koji su u stvari jako lepi estetski, štite od sunca, ali i sigurnosno su jako dobri. Odlično. Došao u Tursku i svi rade. Čak kompletno stave Turci, umeju da kad odu da zablindiraju kuću totalno i nema estetski utrukovana. Da, da. Do sledeće sezone. Da, čekaj sad da prebacim drugu sliku, pa ću... Čekaj, ja ovo nosim sa sobom da mogu da meračim kod kuće. Naravno, to nosiš sa sobom, tako je. Ovde je sada ovaj deo koji je za sedenje, ovo je spora reka. Ovo je to. Znači, bazen, džakuzi i ova spora reka, tako da kad sediš, totalno ćeš imati i tamo je more, ispred je more, imaš osjećaj da totalno prebacuješ. Ovo je mermer, znači mermera je napravljeno i stvoreno za uživanje. Kako izgleda moja kuća iz snova? Pa izgleda upravo ovako kako izgleda novi projekat moje kuće na Kipru, zaista. Mnogo staklenih površina, savršen pogled na more, zelenila okolo, unutra, interijer koji je između modernog i ušuškanog. Tako da to bi bila za sada moja kuća iz snova. Ali samo da je završim. Prvo da krenem sa radovima, pa i da uspem da završim. Po kojim sećima se vi sećate Kipra i odnosno odmora i provoda se na Kipru? Kako je pamtite Kipar? Pa nama je najlepša destinacija Kipar, definitivno. Dobro. Ja i Helena smo stvarno zajedno proputovali svet koliko hoćeš. Koliko, znači, ne može niko ni da zamisli. I najlepša destinacija nam je upravo Kipar, jer uživamo stvarno sa celom familijom, tako da... Kako je tebi na Kipru? Na Kipru se osjećam najlepše, definitivno, zato što nemam obaveze sa mojom porodicom, sam uvek, znači, samo se smijemo i uživamo, nema, da kažem, nervoze, nema, ne znam, nema čak ni svađe, nego, ono, prosto, ne znam, kao da se promeni čitava atmosfera kad dođemo tamo, na moru.
Da li se radujete renoviranju kući ili se ne radujete? Radujemo se. Jedno čekamo. Tamo će biti očuvao najbolje žurke. Da. To će da bude ludilo. Mislim, prvo se mi odmorimo lepo, pa onda ćemo da izlazimo i da pravimo ludila po kući. Odličan predlog, slažem se. Samo ne smiju da nas vide Lidija i Ceca. Kako pravimo ludilo po kući renoviranoj. Čekaj, dobra, a kako izgleda kad vi pravite ludilo žurke, ne kažemo? Pa sad, mislim, to izgleda ludo i nezaboravno. To pozovemo bukvalno sve drugare kod nas. Ovo, mislim, sada pričam za Beograd, naravno. Pozovemo društvo kod nas i onda napravimo tu parti. Malo se tu i popije, ali u granicama normale. Kako će gledati tvoj 18. rođendan? Kako ga zamišljaš? Pa ne znam, ja sam rekla i mami i tetki da samo želim da moja cijela porodica bude tu sa mnom. Dobro. I ne znam, volio bih da imam veliku žurku, prosto da ga proslavim onako kako treba i kako doliko je, da. Ali prva stvar na spisku jeste da mi cijela porodica bude tu. Dobro. Kako bi ti u tri reči opisala porodicu? U nekoliko reči opisala porodicu? Tvoju? Pa, da smo jedna skladna porodica, puna ljubavi i nekako, da kažem, ne znam, kako da se izrazim, rekla bi da smo nekako čvrsta porodica, prosto ništa ne može da nas razdvoji, apsolutno ništa, nikakva nedaća, ništa, apsolutno, uvek smo svi tu jedni za druge i prosto to mi je nešto što mi je najlepše od svega. Ko je najstrožiji u kući? Pa mislim da je moja mama najstrožija, da. Kiki se slaže. Lidija je big boss. Da. Lidija je big boss. Mislim, mama prema meni nije stroga, ali sad ako pričamo, mama je najstrožija, definitivno. Prema kome je najstrožija? Prema možda Viktoru ili ne? Prema Viktoru, da. Prema Viktoru, definitivno. Zbog čega? Zbog škole. Zato što je Viktor osoba koja je u fazonu, ma imam ja vremena. Naprimjer, ako ima sutra neki test, on će reći, pa čoveč, imam ja celu noć, do sutra, sve ja stižem to. A mamu to iznervira jer ona zna da on to neće naučiti do sutra. Naravno, on je flegma, on je takav prosto. Što bi Viktor rekao u prvoj epizodi, kad imam mali problem, ja to kažem mami i tati, kad imam veliki problem, ja to prećutim. Da. Ko je? A kako bi ti, Kiki, opisao, naprimjer, evo, ti posmatraš se nekako sa strane, kako bi ti opisao celu porodicu Ražnatović od Cokoljić? Pa iskreno da ti kažem, oni su jednim delom i moja porodica. Pošto toliki dugo niz godina se poznajemo i sve. Ali opisao bih ih kao jednu vrlo brižnu porodicu i porodicu koja će da vaspita svoje dete na najbolji mogući način. Znači, svako dete u kući je maksimalno dobro vaspitan i mnogo su dobri roditelji, pre svega. A ko je najveće razmažen? Ko najviše razmaže? Veljko ili Anastasija? Ja, pa iskreno da ti kažem, pa nijedan ni drugo. Nekako, tasa možda, kada ne može neku stvar da nađe u kući, tasa digne sve na noge. I napravi haos po kući i onda svi se uključimo u akciju da se njoj to nešto nađe. A naprimjer, kada Veljko nešto izgubi, baš ga briga, on ode i kupi novo. Tako da, što se toga tiče, ajde da kažemo tasa, ali nije ona uopšte razmožemo toliko. E sad, verujem da svi veoma dobro znate ovaj segment emisije. Moja koleginica Dragana Janković, pravo sa ulice u lice. Šta je pitala građane Srbije ovog petka i da čujemo koji su to bili njihovi odgovori? Tokom proteklih nedelja bili smo u prilici da porodice Ražnatović i Cokoljić, koje žive pod istim krovom u Ljutice Bogdana, upoznajemo iz nekog drugog ugla. Pretpostavljam da je talentovana na tetku, tako da što da ne. Meni lično Anastasija. Anastasija mi je onako vrlo zanimljiva, lepa, atraktivna devojka, mlada, talentovana, tako da Anastasija. Pratim ih dosta iskreno, najzanimljivije čam je Cica. Izvojila bih i Veljka. On mi je onako od malena bio simpatičan, tako da i njegov rad pratim dosta kad je počeo da se bavi aktivno boksom. Meni je iskreno najzanimljiviji član Anastasija, jer nama mlađima je ona približnija, nekako pratimo je i to.
Pa i mali Željko i Veljko su nam isto zanimljivi. Mislim, deca u tom periodu su sva slatka. Pa super, mislim, verovatno ima talenta, to je genetika u pitanju. Anastasija, sviđa nam se njen stil života i ponašanje i kako je vaspitana, verovatno zbog toga sam. Ono što je sigurno jeste da su svu pažnju i simpatije publike privukli najmlađi ali i najslađi članovi, poput Petra Ilije, malenog Željka, ali i talentovana Helena koja želi da krene Anastasijinim stopama. Svako treba da se bavi sa onim u čime se pronalazi, tako da sva podrška. I Anastasija i Veljko, simpatični su mi. Da, mislim, rade ono što vole, ne prave neke velike drame, okej, skroz. Želim im svu sreću. Ceca, definitivno. Ona je moja omiljena pevačica još od kad sam bila mala. Počela sam da je pratim zbog majke, tako da volim ženu i kako izgleda i njen glas. Pa nek proba. Šta fali, nek proba pa nek vidi kako ide. Definitivno najzanimljiviji u porodici Ražnatović je mali Veljko, mali kralj. Znači, car mali. To je nešto novo kod nas i lepo. Mada nisam gledao ništa, iskreno da kažem, ali pogledat ću. A Slađa je gledala, šta kažeš? Slađa gleda, pa Slađa, ona ti prati sve to, ona ti je. Radi je mi leva moja. Šta vi mislite o anketi? Šta biste vi rekli o anketi? Koji je vaš komentar na ovu anketu? Pa iskreno, meni se sviđa što se ljudima sviđa. Dobro. Zadovoljan sam time. Pa nemaju šta, realno su im favoriti očekivani ljudi. Dobro. Očekivane osobe, tako da sviđa mi se mišljenje njihovo, svakako. Tebi, Helena? Pa drago mi je što imaju tako lepo mišljenje o nama, iskreno, zato što... Drago mi je što su uvidjeli da smo mi svi generalno, a pogotovo tetka Anastasija i Veljko, normalni ljudi i da žive normalnim životom i da ne prave nikakve drame, probleme, tako da mi je mnogo drago zbog toga. Mi se jako dopada što ništa nije, da kažemo, lažno i ništa nije fake. I evo, vi neko, da kažemo, i ti koji se snimaš u šovu, opet možeš da, da kažemo, neki način potvrdiš da to ništa nije napisano scenaristički, već da je to sve neka realna slika predstavljena u javnosti kako izgleda. Da. Tako je, apsolutno. Sve ide po protokolu. Sve je spontano, prosto. Sve je spontano. Sve se dešava. To su svaki naši dani koji su uobičajeni. Da li se Ceca sa nekim posvađa? S kim se ona posvađa? Mislim da se najviše posvađa sa mnom. Nije sa tom, sigurno. Zato što ja dignem frku bez razloga. Zato što sam mnogo veliki paničar. Pa me onda uhvati neko ludilo da neću ništa stići, pa tako krenem da dramim bez razloga. I ona je jedina zapravo osoba u čitavoj našoj familiji koja mene može da smiri. Jer ostali odustanu, ne može. Mi kažu, pa ti si poludala skroz, mislim, ne mogu da ti pomognem. A ona bude iz fazona, ajde sedi, ajde polako da popričamo, šta je bilo, šta te muči. I ona mi jedina smiri. Ona rešava. A Kiki ne? Pa i Kiki, ali... Oh, Helena. Ali i Kiki, ali... Izvini, molim te, zaboravila si me. Znači, tu smo ja i naša tetka. Ali sa tetkom nekako, ne znam, s njom imam najotvoreniji odnos. Bolje nego sa majkom ili sa majkom još bolje? Pa... Ili granica je tanka? Granica je tanka. Dobro. Kako ti Kiki gledaš na ovo? Što ti nije, da kažemo, rekla, Kiki nije prvi. Pa ne znam šta bih ti rekao, iskreno sam šokiran. Ali znam ja da ona to misli, da ona to zna. Ima ona to u podsvesti, tako da nisam se ništa... Čekaj, zar nije Veljko, kažemo, najgrlatiji? To smo rekli na početku emisije i sad odjednom si ti da je ta koja se uvijek posvađa prva najviše. Ma tetka njega ignoriš, stavi ga ne ignora. Da, svetla ga, to. On se dere, tako urla, ona gleda u telefon, ne gleda seriju, ne konstatuje ga uopšte, tako da ne svađaju se. Dobro, e sad imamo jedan prilog koji, da kažemo, moji gosti ne znaju, tačnije, šta Ceca Ražnatović i Lidija Cokolić misle o Heleni i Kikiju? Pa, hajde vidimo šta su one rekle. Što se Ognjena Kikinđanina tiče, ili ti našeg voljenog Kikija, mi njega tretiramo kao člana porodice, to je jedan izuzetan mladić, jedno divno vaspitano dete, odgojeno dete. I mi stvarno Kikija ne doživljavamo kao gosta. To kao Kiki, Kiki zna sve šta se i gde nalazi u mojoj kući. Lakše mi pronađe Kiki, neki predmet, stvar, kajiš, cipele, deo garderobe, ne znam šta, nakit, jer oni s Helenom nerazdvojeni, oni su najbolji prijatelji, nego žene koje su zaposlene kod mene. Kiki sve zna. I jako ga svi volimo i
I drago nam je kad je s nama, Kiki s nama putuje i na odmore i na i letnje i zimske odmore, prosto ovaj, volimo ga kada je prisutan u našoj kući i prija mi njegova energija. Divno jedno dete. Prijateljstvo između Kikija i Helene traje godinama, još u nižim razredima kad su bili, tad su počeli da se druže i od tada su nerazdvojni. Njih dvoje su tačnije kao blizanci. Oni su svakodnevno zajedno, ako nisu zajedno, onda su na telefonu i tako dele sve svoje tajne. Prosto nerazdvojni su. I on je, Kiki sad za nas, ovaj, je kao naš član porodice. Znaju oni da se prepiru, ali ne da ne govore. Znaju da imaju rasprave. Ali svakako se to završi, rasprave šta imaju i nastave gde su stali. Čekajte, oko čega se raspravljate najviše? Iskreno ti kažem, ovaj, tako oko toga, oko tog spremanja, oko toga što je ona neurodična. Nije samo to sigurno. Pa iskreno ti kažem, jeste, ali i sve uopšte, uglavnom, ovaj, Helena se non stop ljuti na mene zato što uzmem pa kasnim. Ona me zove kod nje, ja zakasnim i onda ju ja objasnim. Generalno, ceo moj proces mog spremanja i da ja ne mogu da preletim Beograd kako ona očekuje. I onda se ona malo iznervira i tako. Ali generalno, nemamo neke svađe. Lepo je Lidija sve rekla. Dobro. Tako da, ovaj... A rekla da ste tačni? Da ste tačni kao blizanci? Da smo kao isti kao... Ne, da se tačni kao blizanci, u smislu vremenski i sve ostalo. Aha, pa jesmo, svuda idemo zajedno. Nigde, ni na jedno dešavanje nismo išli odvojeno. Ovo, tipa sad dalje neki rođendan ili nešto, da smo zajedno pozvani. Ovo, svuda idemo zajedno i tako ceo život, tako već 8 godina. Konstantno. Helena, oko čega se posvađate? Aj sad čujemo sa tvoje strane. Najviše oko čega se prepiremo je to šta ću ja da obučem kad izlazimo negde. Jer sam ja neodlučna, zato što ja ne Toliko mogu da se odlučim. Da. Ja izbacim ceo orman znači, na krevet i krenem da, znači, da tražim. Ajde da obučem ovo, pa mi se ne sviđa, pa mi je široko, pa mi je preusko, pa mi je prekratko, pa mi je predugačko. Pa onda, ne znam, razmišljam da će mi biti hladno, da će mi biti toplo i tako. Konstantno sam neodlučna. I oko toga se najviše prepiremo. Jer sam ja neodlučna, da se ja iznerviram, pa krenem da dramim. Ono što mene zanima, šta vi mislite, šta bi ljudi voljeli da vide u serijalu? U serijalu Ceca Show, u smislu... Pa ja mislim da bi oni najviše voljeli da vide kakvi smo mi zapravo. Dobro. Kakvi smo mi onako u kući, kako se ponašamo ovaj, svakodnevno. Ali, pa najviše bi voljeli da vide, pa ja sad ne znam, možda putovanja, Kipar. Dobro. Gde se ide, šta Cica jede. Tako da, opet ja o tome, ali generalno to nas najviše pitaju. A tebi, Helena, što misliš da bi volili da vide ljudi u serijalu? Pa možda bi volili da vide nekako... Ne znam, da upoznaju nekako bolje tetku, zato što ona privatno jako voli da se šali, uopšte nije ozbiljna. Možda ona ljudima izgleda na televiziji nekako ozbiljno, zapravo tetka privatno obožava da se šali. Čak što više, ona se najviše šali od svih u porodici. Tako i obožava je, da priča s nama i da nam daje savete i da čuje šta se dešava po gradu, šta se dešava kod nas omladine, tako da... Cece kao brat. Kako izgleda kad se omladina skupi kod Ceci, kada, da kažemo, se pričaju svi tračevi u gradu koji se zna, mislim, tračevi u smislu... Ne, to je, mislim, znači, kad krenemo svi u glas da pričamo, ne može da pohvata ko šta priča, pa krenem da se smeje, pa kaže, aj, čekajte, stanite, ko je s kim, šta ko šta radi. Ko, da. Mislim... A da, ljubavne savete? Da. U, pa daje. To daje... Kod tetke prvo idem, uvek. Je li greši ili, ili pogađi, da kažem? Pogađa. Uvek? Da. Znači, uvek je pravo za sve što kažeš. Da. A kako izgleda kada kažemo da kažemo neko pati u ljubavi pa dođe, pa kako, koje savete daje tada? Pa kaže mi, ma ajde molim te mlada si, idi izađi, provedi se negdje ili ajde da odvalim ovde muziku da se provedemo, ne možeš da patiš sada. Pa ne može, imaš tek 17 godina pa život je pred tobom, tako da... A čekaj, kako izgleda kada, na primjer, on uveče neće da puste u noćni klub, pa ti zoveš ili na splav, pa ti zoveš tako kažeš, tetka, reši problem. Aha. Da, pa... Prije se dešavalo da nas ne puste, i onda bih prvo zvala nju da proba da reši problem, da nas Dobro. Nekako pusti, da nas pusti prosto da uđemo. A onda ona zove Tasu. Jer je Tasa nekako isto izlazila i s njom isto imala, mislim, ne probleme da je puste, ali prosto Anastasija je tu nekako nama najbliža, pa nam ona nađe neko ko će da nas uvede i ko će da možda vodi računa da nam neko, ne di Bože, nešto ne uradi.
Jelena, ti si rekao da bi volao da se baviš pevanjem, a kad se ne bi bavila pevanjem, čim bi si volao da se baviš u životu? Što bi volao da studiraš? Pa ne znam, kada sam pričala sa mamom i sa tatom šta bih htela da upišem, ja sam htela da upišem prvo pravni fakultet. Dobro. I sad oni su im naravno rekli šta god bude želela da upišem, mi ćemo te maksimalno podržati i pomoći ti u tome. Ali dobro razmisli šta bi upisala. Imam još vremena, tako da vidjet ćemo, možda upišem nešto drugo, ali sad je pravni fakultet. Dobro, če bi volao da se posle prava baviš, da bi me budeš advokat, sudija. Pa, vidjet ćemo. Ili ti više vuče ka pevanju, ka muzici? Pa ne znam, sad me nekako više vuče ka muzici, ali onako, vagam. Naprimjer, javnost nema uopšte predstavu, naprimjer, da mama jako lepo peva isto. Da, ali mama nikada to nije pokazala. Ona je uvek nekako bila u senci, nije prosto volala da se eksponira, nije volala da peva, ni pred kim osim pred nama. Tako da mama kad pusti glas, mama zaista ima anđelski glas i prelepo peva, tako da je milina slušati je. Ja moram reći jednu informaciju, a to je da smo mi bili na Kipru. I sada vraćali smo se sa plaže, bili smo u kolima sva deca, ja i Helena i Lidija. Lidija je počela da peva pesmu, sad ne mogu tačno da se setim koju, ali ja kada sam čuo, ja sam se šokirao kako u stvari i ona zna da peva, jer svi u kući imaju talenat za to, i Helena, i Anastasija, i Veljko, i svi. Sad za decu ne znamo, ali Lidija peva opasno. Helena, ko te više iznenada, Petar ili Ilija? I da li ih ti raspoznaješ ko je Petar, ko je Ilija? Da, raspoznajem ih. Ko me više iznervira? Pa Ilija. Zato što Iliju zanima, znači, gde idem ja, zašto ja baš idem. Naprimjer, evo kažem, idem na žurku, on kaže, ideš opet na žurku, stalno izlaziš, ti tamo piješ, ko zna šta ti radiš. Kaže, vratiš kući, da. Kaže, vratiš kući. E, znaju mama i tata gde ideš, ali treba ja da im prenesem. Tako, voli sve da zna. Ilija uvo. Ilija je uvo i mala tračara. Voli da skuplja tračevi tako da ih širi po kući. Dobro, šta bi Ilija vole? Kako vidiš Iliju i Petra, šta bi oni vole da se bave kad budu porastu? Oni bi voljeli da se profesionalno bave futbalom. I Viktor isto, naravno. Tako da, stvarno, sva trojica se trude oko futbala i zajedno sa tatom treniraju. Tata im daje savjet i pomaže im, tako da... A, na primjer, ako bi uporali, kako izgledaju svađe Petra i Ilija? Su oni svađe nekada? Mislim, imaju neke sukube, ja mislim svađe je gruba reč za decu. Pa onako, deru se, da, na primjer, igraju igricu i sada jedan izgubi, ovaj krene da vrište na njega. A, ja sam izgubio zbog tebe, sad ti ajde, ti umri u igrici, ajde, pa motni telefon. Ilija, Petre, šta ti je? Ilija, Petre, šta ti je? Tako vrište, urlo jedno na drugo, tako da... Za začuvanje Željka ti si, da kažemo, zadužena uvek i ti si tako još, da kažemo, Željka čuvala možda od prvih dana. Kakav je Željko? Željko je jedno živahno dete. Stalno voli da se igra, da gleda crtane, da peva, tako da trčkara po kući, pa mi traži da ga nosim, pa kao da leti, da glumi avion, tako pa ne znam. Pa ajde da mi pustiš IAO, ajde pusti mi ovo, pusti mi crtani i tako. Dobro, ti bukvalno spavaš sa njim uveče, čuvaš ga i sve si. Nekada uprosiš da se probudiš kao samo da spava, da je sve okej ili si mirna, možda spavaš sa njim? Ne mogu, kada spavam sa njim, ne mogu da bude mirna. Zato što mi je u podsvesti da on pored mene, da može da se probudi, pogotovo sad kad je odrastao, može sam da izađe, znači kroz vrata, on ih otvori, izađe, on ide, čovek, svojim putem. Tako da se štrecam tako, kad spava sa mnom. Je razmažan malo Željko ili nije? Željko? Da. Pa iskreno ti kažem, malo jest. Malo su ga razmazili, tako da... Ko je tu uzrokovo, Helena ili, da kažemo, Ceca, ne kažem baba Ceca? Ja mislim da možda Ceca. Možda Ceca, zato što sa Cecom je uvek sve lagano, opušteno, uvek ona traže kompromis sa decom, to znamo mi iz naših priča. Ali razmazila ga ona jeste možda. Jer Helena nije sigurno, Helena to ne voli. Helena je striktna po tom pitanju, ona to ne voli. Znači ti si strogo zapravo... Da, znači kod mene, ako mu kažem, ajde idemo da se kupamo, pa onda idemo da spavamo, ako mi kaže ne krene da se dere, ja kažem Željko ne može, znači vreme je za spavanje, moram i ja da spavam. Ove, ono krene da plače, da kaže, hoću mame, hoću tate, ja mu kažem dobro, može ovako, ajde kad ti stuširaš, igraćemo se, gledat ćeš crtene, nećeš leći da spavaš i onda on pristane nekako, ali sam stroga.
Ti si odličan đak pored toga. I da kažemo, neko bi rekao u porodici, jo, Helena je non-stop sa knjigom, non-stop na zamara knjigama. Da, Helena uopšte nije takva. Je li takva ili nije takva? Nije, ne, zapravo stvarno, ljudi misle da sam ja bukvalno štreber, ali stvarno nisam. Ja učim kad treba da učim, a kad ne treba da učim, izlazim napolje. Mislim, ja i kad imam da učim, izlazim napolje, prosto moram da izluftiram mozak, moram malo da se opustim, da se odmorim, ne mogu da učim danonoćno. Ono što bih volila pomenuti, ti si državni prvak u atletici, ako se ne varam. Da, bila sam sa svojim klubom prošle godine. Državni prvak u atletici. Da. Nešto o tvojoj atletici, nešto o tvom uspehu, slobodno reci, nemoj se stidiš. Ne imaš strah, to je lepa stvar, svaka čast na tome. Pa od malena se bavim atletikom, zato što tatino glavno pravilo jeste, znači moramo da izaberemo sport kojim ćemo se bavimo. Prosto moramo da budemo u sportu, jer on je bio profesionalni sportista i želeo je to i za nas. Tako da, ne znam, nekako, bilo je tu dosta uspona i padova i suza i povreda, ali nekako moj trener je uvek bio tu za mene i cijela moja grupa s kojom ja treniram. Uvek smo, svi smo tu nekako jedni za drugi, prosto zajedno smo u tom i zajedno nižemo uspehe i nadalje ćemo ih nizati. Ja težu kada bude neka povreda i kada kažeš kao toliko sam trenirala, toliko sam radila, dođe povreda i sada ne budem na takmičenje. Da, pa imala sam povredu pre, ja mislim, godinu i po dana. I nisam mogla da treniram. Išla sam 3 nedelje svaki dan na terapiju. I to mi je baš onako teško palo zato što ne mogu prosto bez treninga. Meni je trening izduvni ventil i ja obožavam da treniram. Znači, mene duša boli kada ne mogu da odem na trening. Naprimjer, ako imamo slavu ili neku proslavu, kada prosto fizički ne mogu da stignem na trening, iako ću živa da se pojedem. Naprimjer, kada petkom izađem uveče negdje, a subotom uvek imam ujutru trening i ja ću otići na taj trening, bez obzira što smo zaspali u 2, 3, 4, ja ću otići na trening zato što meni je trening na prvom mjestu. Znači, on će zaista u 2 sata doći kući, ujutru u 8 otići na trening i odraditi super trening. Da, da, ona spava svega par sati i to je dovoljno. Naprimjer, ja kada se vratimo tako iz nekog izlaska, ja legnem da spavam, ustanem ujutru, probudim se nekdo oko 1, pola 2, popodne i ja pitam Helena gde si. Ona kaže, evo me, bila sam na treningu, učila sam, šta sam i do muzičke, ajde čekam te na ručku da ručam. I ja se spremim, siđem dole, mi ručamo, ja kažem, Helena, ja se osjećam kao da sam beskorisan, ceo dan ništa nisam uradio, dok ona sve uradi. Čekaj, kako izgleda kada Helena prilazi, da kažemo, muškarac u klubu, ti to kažeš, ne, ovaj ne može, ovaj može? Da, bilo je, dosta su joj prilazili stariji u klubu i to onako, dešavalo se par puta, pa ja kažem, samo ona meni, samo me pogleda i ja pogledom znam šta trebam da radim i kako trebam da se ponašam, tako da onda po tome, time se vodimo. Dok je Anastasija u Španiji, jel ti nedostaje sada kad je ovdje, jel se čuješ sa njom, kako to izgleda? Da, čujem se svaki dan sa njom i mnogo mi nedostaje. Zajedno smo se pakovali za njen put, znači to je bio haos. Ona mene pozvala i rekla mi je, ja putujem za Španiju, treba mi tvoja pomoć da se spakujem jer idem kao na duže. Ja rekao, važi. Ja kad sam ušla u sobu, ona je devojka napravila, znači, toliki haos. Ja sam rekla, Anastasija, kako ćeš da se spakuješ? Ja ne znam gdje da ti nađem, ne znam kako da ti nađem ovo što ona mi traži, na primjer neki crop top, neku torbicu. Rekao, ali ja ne mogu da ti nađem u ovom haosu, prosto ne mogu fizički. Ona mi kaže, ajde, sad ćemo mi to polako, ono tako se na te nane, pa se pakuje jedno 5 sati, ali dobro. Celu sobu izrovari. Ko je najveća flegma u porodici? Ja već znam odgovor. Pa Anastasija. Nije Petar? Pa jeste i Petar, ali mislim da je Anastasija pre. I Petar je isto flegma, Petar isto ne zanima. Njemu je samo bitno da je njemu dobro, ostali šta rade, baš ga briga. On gleda sebe, ako se neko svađa, ma njega to ne zanima. Samo da neko njega ne potkači slučajno. Šta ti kažeš, Kikina, to? Kad se slažeš ili demantuješ? Pa Petar je stvarno flegma, ali ne sme niko da ga dira i da ga čika, jer Petar i tekako, vi kada vidite Petra, mislite, jao, vidi malo dete, kako je slatko, fino i sve. I onako, on je malo miran i kao povučen. U stvari, kad vam Petar kaže nešto i kada kreće da se svađa s vama, to je malo zastrašujuće. Šta će biti Petar Ilija jednog dana? Mislim da Ilija hoće da bude kuvar, pored sporta. Ilija sigurno će kuvar. Da, Ilija će sigurno. Ilija će otvoriti svoj restoran ili, ja ne znam, on dete obožava da kuva. Vikendom, znači on se popada, mama, hoću da spremam ovo, mama, hoću ovo, hoću ovo. Mama kaže, dobro, Ilija, idi u kuhinju, ajde. Tako voli da sprema i da kuva, pa da mi isprobamo. Šta Ilija najbolje sprema? Ne znam, on pravi stalno neke kolače, palačinke, što mu padne na pamet. Stvarno? Da, da, da.
Dobro. Samo, ja moram vas zapitam, šta biste vi voljeli tipa za 5 godina ili tipa narednih 3 godine? Šta biste voljeli? Kako bi voljeli vaš život? Na neki način da mi opišete. A ti možeš da kažemo, ti si upisala onda već oboje ste upisali već fakultet. Da, da. Šta je sledeće, šta biste voljeli? Šta bi ti voljela da upišeš, Kiki? To mi nisi rekao. Pa, voljela bi da upišem, na primer, pa iskreno ti kažem, ne znam, ali, na primer, kada bi nešto upisivao, možda bi upisao poljoprivredni fakultet. Dobro. Koji se grana na kao management. Pošto me management i takako interesuje, pošto smo mi u ekonomskoj stvarno imali dosta menadžmenta, tako da me to zanima. Pa da jednog dana kada Helena bude bila poznata, da ja bude menadžer i da ne može nikude zezna. Jel bi ti više volao da Helena bude, da kažemo, se bavi muzikom ili da se bavi, da kažemo, pravom, što bi ona želao? Kao Helena Kosmenski. Pa ne, iskreno ti kažem, ja bi najviše volao da se Helena bavi pevanjem. Dobro. Pošto ja, što se toga tiče, uvek podržavam nekako i guram je u svemu tome. I pomaže me oko svega toga. Tako da iskreno najviše vidim u tome. Najviše se i ona, po meni, mom mišljenju, se ona najviše pronalazi u tome. Tako da vidjet ćemo. Kako vam je bilo večera? Sada ste preživali? Tvoj prvi intervju ste preživala, bilo sve okej? Jesmo. Super sam se provela. Iskreno mislila sam da ću imati mnogo veću tremu, ali kad sam ušla, ne znam, uopšte nisam imala tremu. Ne znam šta mi se desilo, da li me umor stigo pa više ni ne reagujem, ali sada sam se lepo provela. Šta ti misliš? Pa, ja mislim da je umor. Zato što je imala mnogo obaveza, sad sam ti rekao, po obavezama. Imala je mnogo obaveza i to je sigurno stiglo. Ok. To je to. Dragi gledalci, hvala vam na pažnji. Vidimo se za 7 dana sa nekim novim ekskluzivnim gostima. Do tada laku noć i vidimo se. Doviđenja.